Sa mnom u studiju su Jelena Milošević, direktorka gimnazije Stevan Sremac i Natalija Cekić, učenica četvrte godine, odnosno četvrtog razreda ove gimnazije, inače pobednica na juče održanom takmičenju u besedništvu. A to takmičenje održano je u sklopu nedelje Stevana Sremca, odnosno nedelje ove najstarije, neki će reći i najbolje, Niške gimnazije. Najpre dobro jutro i čestitam vam na godišnjici 141. Tako? Tako je. Hvala najlepše. Šta Sremac radi ove nedelje da bi obeležio svoju nedelju? Pa iako je 141. godina nije jubilej, negde se prešlo već više u naviku da